stani. Znači, Dobromirov je zvao i on je samo izletio. Ma to, odjednom sam učin. Ma čekaj, koliki je bio stepen izletanja? Da kažem, tipa, Buč i Sundance Kid, kad na kraju, ono, kad izlete, kad ih opkale Meksikanci, jel taj nivo izletanja, da kažem, na to... Razumijem. Kako da ti dočaram, jebi ga, važno, Meho Baždarević, kad zapiče po aut liniji pa koncentrira, da kažem, jel ta eksplozivnost i brzina bila izletanja? Ne znam ko je Baždarević, znači, samo je izletao i izgledao jako uplašeno, onako sam... Što je bilo, Đoko, jebote, sunce? Što se dešava? Što će, Dobromirov? A? Ovo da se meni desi. Što? Što se? Ovo da se meni desi, 2 mjeseca pred penziju. Aj. Priča jebote, šta je bilo? Ovakvo ribanje. Ovakvo ribanje! Ovo nisam doživio. Možda kad sam bio u Tiskom cvetu vodonoša. Kad sam bio kod Rade vodonoša u Tiskom cvetu. Možda tad, sa 17 godina. Ma kakvi? Ma kakav Tiski cvet? Ma to je bila pesma. Ovo nisam doživio. Ni kad sam bio pomoćnik mađioničara Lukijana u Tovariševu. Sa 14 godina. Da me neko ovako meni drži bukvicu i slovo. Kao Lukijan. Šta si pomerao ruku? Nisam pomerao ruku. Pomerao si ruku kad gađam noževima. Sad uđi u kofer i onda ga ovako prereže. I ovako otvori i kaže, aj sad idi. Šta kažeš, Dobromirov? Ha? Curi tu. Šta? Curi tu informacije. Industrijska špionaža, kaže. A šta mi je? Si... Procurilo je. Sve informacije nekad... Šta se dešavalo? U staro vreme. Sad je sve procurilo. Došlo do novinara. Oni to kopaju i objavljuju novinama neke filtone. O tome kako se nekad kao trošilo. Kako to sve kaže treba da je pohranjeno u arhivama. Strogo čuvano. Pod pečetom. Što je? Najviše je okrivio. Mene indirektno. A direktno. Vos, znači, tebe i tebe. Da, čovječe, ja sam ti rekao 100 puta, daj da spalimo tu Gajdobru, daj da je, razumijem. Nije Gajdobra. Nije Gajdobra. Malverzacije i bahanalije, kao na račun firme. Repromaterijali, cisterne piva, nekontrolisani lov. Ma Gajdobra, 100%. Ma nije Gajdobra, jebala te Gajdobra. Pre Gajdobre. Nekontrolisani, jel čuješ šta govorim? Jel čuješ šta govorim? Lov dinamitom namura. Primjer. Znaš šta je vozio si Marjanovića u Mostar da uzme dinamit? To nešto bilo... Polo na slonovima. O, dobro, to se radilo. Kad smo bili u Africi, polo, kad smo igrali, ja pobedio, imam sve zapisano. Lizanje nosoroga, lizanje roga nosoroga. Osjeća se crna čokolada, biljka crna čokolada. Za potrebe opuštanja kad smo otišli tamo. Znam, ali nismo mi to... Akvarijum, stavljanje u akvarijum velike ribe od 270 kg. Znam, mali akvarijum da jezva ide. Nošenje majmuna. Tako je. Donošenje majmuna, donošenje u ušori. Pa on nas, pa mi njih. Lov na planinsku gorilu, potraga za jetijem. Akumulacija deverike, to. Šta je pomoga akumulacija deverike? Ma, akumulacija deverike. Ma, vatanje deverike akumulatora. Ma, ništa, pa dođu Italijaninu partneri, razumiješ ti? I Marjanović, ono je, ajmo ljudi, ajmo, jesu donijeli farmerica? Donijeli smo farmerica, razumiješ kad ta Italijani? On ide. Kako, ona sjeća se Francesca, ono gdje, ino partner. Ovo je šačka da ovo stavi rukce u vodu i orma plus minus. Mama mija, mama mija. Ispravi mu kosu. Ispravi mu kosu, pila mu za liža. Ali čovječ, pa šta sad ima novine, pisate toga? Pa to je 100 godina prošlo, mislim, nema veze. Ali sad zovu njega novinari pa ispituju, a on se boji da ne počnu da čačkaju. Sad po novom. Sad po novom. Svoju guzicu se on boji. To im je sad glavna fora. Pa šta im je glavna fora? Ma to je glavna fora. Meni tata objašnjava to. Nemoj ti ništa, nije to ništa slučajno. To se zove spinovanje. To moj tata izučavao, on je nešto se... Šta spinovanje? Ma, mi... Pazite, znači, to on priča, on baš u toj temi. Znači, zbunjuje se javno mnjenje. Jel shvatate šta hoću da kažem? Skrenete glavnu temu sa glavne teme. Znači, nije više sad kako je mala plata, kako se teško živi. Ne! Nego plasirate, to je mene govorio, znači plasira se neki tako feljton iz prošlosti i svi počnu oko toga, au, šta je bilo, šta je ovo, šta je ono. Svi zaborave da je prazan frižider, da se nema keša, razumete? E, to je fora! Znamo šta sad, mislim,
iz prošlosti. Pa bilo je preduzeća, brate mili, mnogo jačih od nas koje se mogu. Jebe, Jugodent, sjeća se Jugodent. Strašno. Sjeća se voje iz Jugodent. Strašno, pa znaš šta su oni radili? Ajde, molim, Centroslavija. Pa Centroslavija, da ne govori. Pa čak i Dnevnik. Pa čak i Dnevnik sa Agro Vojvodina, da ne pričam. Pa mi smo bili nikako, mislim, mi smo bili malo... Mi ništa nismo, šta mi smo bili dosadno preduzeća? Gospod, nam smijeli, ali na različit sportskim igrama, smiju se nama, evo ovih smiju. Pa čekaj, Đorđe, ajde, prizajte mi sad lepo. Jeste išli, jeste onim ručni raketni bacač Sloboda Čačak išli da lovite ove zečeve? Je li tako? Pa ajde. Samo da se testira, to je bilo da se... A poljoprivredni avion, to ste mi pre neki... Poljoprivredni avion, kad ste mu stavili dva šarca, išli na Jelena Lopatara. Kopara, rit, izlov, to je bio... Njih se nakotilo puno, oni su to... Jedno poleteli se čene, jedno. A po tri, jeste imali onaj srebrni pingvin što ga ima možda pet, pa su donosili Marjanoviću u Nobetsku baru i pandu stavili. Pa nemojte zezati. Pa nije njega ni ubio, pa ima preparirano pandu gore. Pa Marjanović, pa sa akumulatorom, jeste mi tu isto iz Rabe veliki akumulator što se stavi, on voli da krčka riba, da je mladica već kuvana iz vode kad izleti. Pa izvinim, to je i ušteda bila struja. Pa, dobro, a je li imao iz Apatinske pivare direktan pivovod u vikendice? Svoje, zašto on voli svježe pivo? Pa nemojte me zezati. Pa nije, nego samo... Znam ja ko je ptica pjevica u ovom preduzeću. O, vidim ja, priča se i napolju, priča se i novinarima. Je li Boškić? Tako se napolju priča o preduzeću ove priče. Nije povjerljivo onda? Nije povjerljivo, jel? A, drukaro, industrijski špijunu! A? Znao sam da si drukara! Oni da noći izdaš novinarima za sitne pare! Džubre, jedan od Dragane Petražiga! Trepovi su poslije mikrofon! Pa ne znaš li mikrofon! Ostavi mikrofon! Halo, glavni arhivator Čvarkov Đorđe je privezen. Ej, šta radiš, baba? Šta? Vic? Ajde, udri. Šta kažeš? Stavi zube samo. Šta? Krava sedi na višnji i jede trešnje. Čekaj, veži se! Šta ko dođe? Divlja veverica. Šta je pita? Otkud tebi trešnje na višnji? Ne čujem kroz zub. Otkud tebi trešnje na višnji? A šta kaže krava? Ja ponijela! Krava, dođeš u tjemerinu. Aj, jesi blesava. Aj, evo te, šta? Šov program, ej. A? Ma ništa, sedimo tu. E, sad kad se zezamo, jesam ja tebi pričao kad smo Marjanović i ja bili u lovu na veverice? Kad već pričao. Pa bilo je gore, to je Obedska bara. Da, one su imale leteće veverice. To je zaštićena bila vrsta, to je bilo kod nas. Možda da ih je bilo 300-tinjak, nije bilo više. I da, i Marjanović kaže, njemu je pašenog bio ovaj general što je bio onaj. I on kaže, evo, doneli smo mitraljeze. I mi na veverice, i mi mitraljeze. I pobijemo mi sve njih, da, za jedan dan. I on uzme Marjanović, samo otkine im rep, ovo ostalo je bacio. Šta ćeš s vevericom, svašto je. Pička, ma ne moš ništa, znaš. Ali je rep mu trebao zato što je on umislio, on je naivni slikar. I on krene da slika, znaš, kao kičicu, on kao koristi kao kičicu, znaš. E, da, doneću ti trebovanje da vidiš. Ma ne lažem života. Moje sinoba, doneću ti trebovanje iz 76. da vidiš. Pa ne moraš to da... Ti da vidiš šta je on upisivo kao repromaterijal. Pa to je čudo jedno, pa to je sra...